već se sam stavio jedno, koliko je bitno da vi budete skrbni, vi imate strpljenje za samo hranjenje, jer strpljenje je vaše najbitnije u celokupnoj situaciji. Pričali smo već u ponedeljak ko je bio, koliko je važno vaše, vaša upornost, vaše strpljenje. Vidite, to što sam vam pričala, što nekad dete neće da jede na onaj način kako mu vi daje, i nekad deca ne mogu da jedu kašicu onako kako vi spremite. Tome, bake po stranu, roditelji su ti koji moraju da budu aktivni, aktivno učestvuju u njihovom odrastanju i da budu da se bolje ponašaju sa drugim osobama, ukoliko i otac učestvuje svo vreme u njihovom odrastanju samim tim za pravilnu istinu, za dojenje. Također, ako vi radite, znači sve što se tiče lične higijene, umivanje, kupanje, pranje zuba, ono što dete može da posmatra i što vidi, ukoliko vi to presmete.